Gospodine Tošiću, malo pre smo sa trenerom Gošićem zaključili da smo danas uživali u fudbalu, da je Radnički pokazao one prave vrednosti, da je prava šteta što je tu gde je. Propušteno je na mnogo prilika, izvedeno 11-12 kornera. Ako bi koristio statistiku, trebalo bi da razgovaramo pola sata. Zadovoljni smo onim što smo videli i ovo je neka satisfakcija, rekao bih. Ovo je ono pravo što mi želimo, bez obzira na to što više ne možemo gore. Tako je, pre svega trebamo da ispoštujemo i ovu publiku koja je danas bila u malom broju, ali samo dobrim igrama mi možemo da vratimo publiku na naš stadion. S druge strane, imali smo jedan stvarno dobar fudbal, cela utakmica je bila korektna, bez nekih grubih startova i s jedne i s druge strane. Pohvalio bih i protivnika koji je bio maksimalno korektan, ali znači ne bih ni umanjio našu dominaciju tokom cele utakmice. Mi smo stvarno stvorili bezbroj prilika, dali smo tri gola, primili jedan. Samo tri, tako je, ali bitna je pobeda, bitno je da se vrati vera igračima, pre svega da se vrati vera u sebe i vera da to što radimo ima smisla.